Дедова прича, люди, я се много змаева убил. Не знаш ти како он изгледа? Он изгледа како змај. То је опасна ствар, бе, дедо. Зар није леп Мајдан тако? Гледај ово. Овде требају да буду златне улице, јел тако? Па ево, вадим од 84. Добио сам инфракт пред 2 године. Не могу да идем у пенсију. Krenuli smo dedom ko ovim fijakerom i deda kaže da tu u tom drvetu postoji nešto što ga on naziva zmaj. I od tog trenutka ja strašno sam poverao u te stvari. Ja mislim da se sad malo ređe. Zašto da se otvisi? Možda zbog šume, zbog možda ne prima klima. A prašina zagađuje skoro cijel grad. Možda i smeta i njima to. Moguće to. Prodali su rudnik Kinezima. Ako su prodali rudnik, nisu prodali i nas. Treba i ljudi budu solidarni i da se bore, da se bori za svoj grad. E da, bio je. A tu ima teško. Još nije gotovo.